Umesto slobodnog izlaza na zajednički balkon, sada stoji zid. Nema više kafice s komšijama iz drugog ulaza, rekreacije, a ni sušenja veša. Na mesto nekadašnjeg balkona nikao je sarkofag, pričaju vidno potrešeni stanari stambene zgrade strogog centra Kragujevca. Napominjem da ovo nije ravan krov, nego da je to zajednička starasa svih stanara, svih 22 stana. Ovim postupom je onemogućen izlaz od dvojice stanara za ostalih 20 stanara da izlaze na terasu i koriste za što je ona namenjena. Kako se vi osjećate sad? Vrlo loše. Kako i zbog čega? Hoćete da stanem, se mnogo Može. Potresiti. Takozvana radna grupa stanara uzela je potpise drugih na ime sanacije krova. Međutim, na dokumentu je naknadno dopisano, žale se stanari, da je u pitanju projekat s predračunom. Sanaciju je pokrenuo komšija, kojem stan prokišnjava, rekavši da sanaciju on finansira. Ipak, zajedno s radnom grupom od drugih, sada traži preko 2000 dinara mesečno za krov. S druge strane, Stoja čeka na operaciju kukova i teško silazi niz stepenice petog sprata. Balkon joj je decenijama bio deo svakodnevice. Ja izađem na terasu, prošetam, sednem, preko leta se sunčam tu, jer mi odgovara kostima, da kažem tako uzlovno starim kostima. A sada to je meni prosto nemoguće, mislim da je to stvarno van pameti. Niko nije bio protiv toga da se terasa ne pokrije, da bude krov visok, da komšijama ne prokišnjava, ali ovo je čisti hir. To nije samovolja komšija i pojedinih, već i nametanje finansijskih obaveza, pričaju kragujevački stanari. Niko ne zna koliko košta krov koji je urađen. Pored toga, nisu nam rekli koliko treba da platimo, kada treba da platimo i na koji način treba da platimo. Pominjalo se javno stambeno preduzeće i to da će svi dobiti preko objedinjene naplate iznos koji treba da plate za ovaj krov u ratama. Tender za izgradnju krova, pretpostavljaju stanari, vrednog preko 3000 evra, nije raspisan. Ni mi nismo mogli da dobijemo razjašnjenje za vrzlami, jer lidera radne grupe nismo zatekli kod kuće. Drugi član je odbio da govori, rekavši da balkon nije balkon, već ravan krov i da je sve urađeno uz dokumentaciju građevinske inspekcije. Dokumentaciju nije želo da nam ustupi na uvid. Inače, zajednički balkon neometano postoji na preostala dva ulaza iste zgrade.